Treći dan maske, samo za praznike, znate da mi... Nemoj radu, tu je radu. Samo pazi radu. Ajde, čekaj, samo snijem. Ajde, preko nam. Šta radite, izvinite. O čemu se radi? Ali koja služba radi? Idite do radi. Službene radnje da se kaže mrš. Tako vas uče. O čemu se radi? Ajde, polako. O čemu se radi? Saslušaj. Ja idem. Gdje vodite? Gdje vodite? Gdje vodite? Domak, legitimacija neka. O čemu se radi? Gdje vodite? Daj meni. Nema toga, brate vam. Sad nema toga. Daj, Rado. O čemu se radi? Djevojke, moje privatno Telefon, Jelena. Nije vaš telefon. Moja telefon nije tvoj. Devojko. U čemu je problem? Hoće biti ljubazni servitini. Da, zaista. Gdje vam je oznaka, prezime, o čemu se radi? A lično kako mi je u stanu? Gore. Evo, ja garantujem za ljubav. Da garantujete. Može da garantuje čovjek. Možda su utvrdili na osnovu osobe čiji identitet su utvrđeni. Evo moja lična karta, ja sam rekao. Sandić. Hoćete moj matični? Osnovu podaci. Ovo je moja lična karta, znači ja tvrdim da sve ovo što ona kaže je to tačno. Znači identitet su utvrdili na osnovu mog iskaza. Evo, izvolite moju ličnu kartu. Promijenila sam to što sve vas. Znači nema nikakvog razloga. Ne morate je dati kartu, ja vas ne prepoznam. Čega? Zbog čega? Evo stojim ovdje. Što? Pa što, brate? I bolje se snima odavde, bolje je pogled. 19.4. Da, zašto vi nemate... Nemate broj znački, nemate prezime, ništa nema. Kako mi znamo ko ste vi? Ja kod njega, ne skiraj se. Ajde nastavi da snimaš, idem tamo. Okej, samo mir. Vozilo samo to. Bo šta me gurate? Izvinite, šta me gurate? Idi na Kosovo, znaš šta je Kosovo, idi dole. Sram vas bilo, bre! Šta je bilo? Šta je bilo opet? Alo, šta radite? Šta radite? Alo, bre! Alo, dete, Šta bre! radite? Šta radite vi? Niko nema Alo! značku ni prezime. Nijedan nema značku ni prezime, nijedan. Tako ide. Ti na Kosovo, bre! Treći dan maske, samo za praznike, znate da mi... Pičke jedna. Ti na Kosovo, bre! Jebala hvala sve kolektivno. Bravo! Ajmo i se mnoga ljudi.